Vatra, vatra se širi. Kad će... Hoćemo da uzimo... Jel imate živu slaninu? Svežu. Aha. Živa slanina. Mrda se. Treba nam da malo namažemo rešetki i kad je bacimo... Onda mi smulje, znaš. A nemate ovu svežu koja je živa? A ovaj granit... Granit je ovo. Daj nam taj granit. A šta je to granit? Mislim, nije jasno. Znam li granit? Ljubi ono kad žena se ugoji po odima oko guša. A, to je, granit je ovo ovde. A ovo je na dimu sušena slana. Ej, proj. Daj nam taj cijel granit. Neće se baš. To je najbolja slanica koja... Upakuj nam taj granit, neće se baš. Hoćete nam seckam to? Ne, možeš da uđutru počinu. A hoćete probati? Probaj kao. Daj. Brata. Pa samo da se sjeći. Znači vi ste se... Gronik. To je više ništa. Gronik, a? To je na dimu sušena, baš. Ovo sad možda izbaciš na sunce, ovo. 10 stepeni. Ništa. Ne možeš se pokvariti. Znači, ne možeš, zato što je... Mi da seckamo, da ne bude brate više. Da je spile. E, hleb nema. To ćemo petiti. Hleb. Bez hleba nema života. Dobro je. Je li to to? To je to. I čumur džak. To uzmite slobodno. E, i salvetu, imate salvetu jednu? Imam ja. Ima. Za ruku. Za ruku, brata. Moje ruke vrede više nego salveta, ali evo. Salveta vrede više nego tvoje ruke. E, to ti kažem. Može, to je to. To ti neka komšinica Salveta. Salveta. Salveta Manić. Dobre, smo uzeli sve što dobro. Hoćemo isetskati 0,760. Pa da, isetskite nam to. Imaš ti šerpajnu? E, treba kupimo crni lug da naseckamo. Pa kad sve to bude gotovo da ubacimo da ukuva. To je vata, da znam suncu. Da. Pojavit će se kad to zamiriše, će vidjeti. Ulako, jer ako mi kupimo svima po parče, onda svi stano gledaju da ti kao trebamo daš ono što bi ti trebao pojeći. Jedna lepina. A ovako kad ima bogato, onda bogato, može da ugostiš nekako. Znači, seci nam to belo onako da budu tanke šnale. Da, kao prošli put. 1890. 500. 700. Evo, 1800 i koliko ste još rekli? 95. Evo, a i čumur ste računali? Da. Sve to ovo. Sve plaće. E, sad vam ostaje. Ti si ono moje nema? Aha, jesam, to je tvoje. Jel ovo je čumur tu sam, da? Da, može. Imaš neku kesu samo za njega. Može ova velika, mala. Evo ga. Čumurko, brate! Grill, brata. Grill. Brata. Svi na roštilj da idete sada kad je leto, a ne da sedite u kućama za kompjuterom. Isključite struju i posvetite se prirodi. Ne budite ne ljudi. Budite u prirodi. U prirodi. Priroda vas zove. Da. Nemojte da trošite silne pare za Šri Lanku i za Maltu, nego dođite na Savu. Na Savu. Džedajska družina vas očekuje. Kupili smo čumur, meso, dobrodošli na prvu roštiljadu gospodara Svemira. Studio. I kao što vidite, gasi pa na svaki pet minuta.